Tajna iznad uma. Učenik. Ošo, divni i beli oblače, zašto smo mi toliko srećni da vas imamo pored sebe i zašto smo mi s tobom? Ošo. Zašto, pitanja su uvek neodgovoriva. Naš um misli da, kad god mi upitamo zašto, odgovor zato mora doći. To predstavlja jedno od njegovih najkarakterističnih naduvenosti. Nijedno zašto nije našlo zato, niti će ga ikad naći. Život postoji, u vezi toga nema zašto. Ako pitate i ako ste tvrdoglavi u tome, možda i možete stvoriti odgovor, ali taj odgovor bit će stvoren pro forme. To u stvari i neće biti odgovor. Zapitkivanje samo po sebi je u osnovi krajnje apsurdno. Drveće jeste, ne možete pitati zašto. Nebo postoji, ne možete pitati zašto. Život živi, reka plovi, oblaci putuju nebom. Šta će vam tu zašto? Um pita zašto, znam. Veoma je radoznao, želi da zna zašto svega i svačega. Ali to je zapravo najteža bolest uma i ta bolest je nešto što se ne može zadovoljiti zbog toga što čak i da odgovorite na jedno zašto, drugo će se zašto automatski pojaviti. Svaki odgovor samo stvara još više pitanja, a um neće biti zadovoljan sve dok vam se ne da nekakav vrhovni odgovor, no njega ne može biti. Pod vrhovnim odgovorom podrazumevam nešto nakon čega se uopšte neće više zapitkivati. Ali mogućnost za to ne postoji. Šta god da se odgovori, zašto će ipak da preživi? To je celokupnost apsurdnih napora svih filozofija. Zašto je onaj svet? Filozofi su onda seli i mislili i mislili i stvarali raznorazne teorije. Pa Bog ga je stvorio, ali zašto ga je stvorio? A zatim još malo teorija i onda, na kraju, konačno, šta je Bog? Zato je prva stvar koju morate znati ova. Morate poznavati sam kvalitet uma koji bez prestanka pita zašto. Kao što lišće niče iz drveta, isto tako i pitanje niče iz uma. Odsečete jedan list, 10 novih izraste, to jest, odgovorite na jedno zašto i 10 novih, do tada neprimećenih zašto, izraste u sekundi. I vi možete sakupljati mnoge odgovore, ali pravog odgovora neće biti. A ako takvog odgovora nema, um nastavlja da pita, neumoran, u svojoj potrazi. I zbog toga, prva stvar koju vam želim reći je, ne budite previše tvrdoglavi u vezi zašto. Zašto toliko insistiramo? Zašto želimo da znamo uzrok? Zašto želimo da prodremo u svaku stvar i stignemo do njene srži? Zašto? Zato što ako znate svako zašto, ako nađete odgovor za svaku stvar, vi postajete gospodar svega toga. Tada saznatim stvarima možete manipulisati, ali tada stvari nisu tajanstvene, nema strahopoštovanja, nema čuđenja. Vi ste to kroz odgovor tobože saznali i time ste ubili tajnu. Um je ubica, zločinac, ubica svih tajni. Sa bilo čim što je neživo um se osjeća dobro, ali sa živim, svežim, pored nečeg što puca od života, um se osjeća neprijatno jer nečemu živom um ne može postati potpuni gospodar. Živo je uvijek nesigurno za um. Budućnost sa svežom tvari ne može biti bezbedna jer vaš um ne zna kuda će ga ta tvar odvesti i kuda će ga uopšte voditi. Međutim, sa mrtvom tvari sve je sigurno, sve je određeno. Vama je tad lepo, ne brinite se, sve je izvesno. Učiniti sve krajnje izvesnim, to je najdublja potreba uma zbog toga što se um boji života.
Um stvara nauku samo da bi uništio mogućnost za život. Um pokušava da nađe objašnjenja, a jednom, kad se um na glupost zatačka objašnjenjem, tajna je nestala. Vi pitate, a kad vam se odgovori, um je bezbedan. Ali šta ste kroz to postigli? Niste postigli ništa, no zato ste nešto izgubili. Izgubili ste tajnu. Tajna vas čini nesigurnim, jer to nešto veće od vas, nešto čime ne možete manipulisati, nešto što ne možete koristiti kao stvar, nešto što vas prevazilazi i savladava, nešto pred čime ste goli i slabi, nešto pred čim jednostavno nestajete. Tajna vam daje osjećaj smrti. Upravo stoga se toliko mnogo traga za odgovorima, zašto ovo, zašto ono. To obavezno zapamtite. Ali nemojte misliti da ja izbjegavam vaša pitanja. Samo vam govorim stvari u vezi uma, zbog čega on uopšte pita. Ako u vama ostane osjećanje tajne, ja ću vam odgovoriti, zato što onda odgovaranje nije opasno, naprotiv, tada sve to koristi. Tada svaki odgovor vodi ka većoj tajni. Tada se celokupan kvalitet pitanja i odgovaranja iz korena menja. Tada vi pitate, ali ne zato da biste sebi nabavili zaštitu u obliku objašnjenja, već da biste zaronili dublje u tajnu. Tada radoznalost nije mentalne prirode, već sve postaje istraživanje, najdublje moguće istraživanje bića. Uočavate li razliku? Ako strasno želite odgovori nakon objašnjenja, tada je to loše, a ja ću biti posljednji koji će vam to ispuniti, zato što ću na taj način i ja sam postati vaš neprijatelj, jer stvari oko vas umrtvujem objašnjenjima. Teolozi su čak i od Boga načinili mrtvu stvar, previše su ga objašnjavali, zbog toga je i danas Bog mrtav. Čovečanstvo ga nije ubilo, već propovednici. Toliko su ga izobjašnjavali da nikakva tajna nije preostala. A šta je onda Bog ako nema ni tračka tajne u životu? Ako je to samo teorija o kojoj možete diskutovati, ako je to sada samo doktrina koju možete analizirati, samo verovanje koje možete ili prihvatiti ili odbaciti, onda ste vi čak i od Boga veći i... Tako je Bog u vašem umu postao samo parče starog nameštaja, mrtva stvar. Kad god vam govorim, zapamtite ovo, šta god da vam kažem. To ne sme biti nešto što ćete usvojiti u vidu objašnjenja. To ne sme biti vaše istraživanje, već naprotiv, moje vam reči trebaju biti podstrek da dublje uđete u tajnu, da s jačim entuzijazmom krenete u potragu. Moji će odgovori pobuditi u vama mnoga dublja pitanja i u jednom trenutku ćete doći do tačke kada će svo zapitkivanje prestati. A to neće biti zbog toga što ćete znati sve, stoga što je u krajnjoj liniji svaki odgovor ništava. Tada će tajna biti totalna, tada će ona biti svuda, u vama, oko vas. Tada ćete se kupati u njoj. Postaćete sušto biće velike tajne i tek tada će se vrata otvoriti. Sada napokon mogu da odgovorim zašto sam sa vama. Prvo, ja nisam sa vama prvi put, bili smo zajedno i ranije. Život je jako duboko povezan, on je kao reka, kao celina. Mi je delimo na prošlost, sadašnjost i budućnost, ali ta podela postoji samo zato što nam je korisna. Život sam po sebi nije izdeljen, tok života je jednovremen. Gang koji je na izvoru, gang koji vrluda kroz Himalaje i gang koji se uliva u okean je samo jedna reka. To je jednovremenost. Izvor i ušće, početak i kraj, to nisu dve razdvojene stvari. To je jedan neprekidan tok. To nije ni prošlost ni budućnost. To je večita sadašnjost.
Shvatite to što dublje možete. Bili ste sa mnom i sada ste. To nije pitanje prošlosti. Ako možete biti tihi, ako možete ostaviti um po strani, ako možete biti beli oblak bar za tren, bez misli, samo biti, sve ćete jasno osjetiti. Bili ste sa mnom i sada ste, sa mnom ćete i biti. Naše zajedničko bivanje nije pitanje vremena. Neko je jednom upitao Isusa, govoriš o Avramu, otkad ga ti znaš? Zato što je postojao jaz od preko 1000 godina između njih. Kaže se da je Isus tada izrekao zasigurno svoj najmisteriozniji odgovor. Rekao je, ja bejah pre Avrama, ja bejah pre Avrama. Vreme je nestalo. Život je večna sadašnjost. Bili smo ovdje i sada uvek, oduvek, oduvek. Drugačiji oblici, drugačiji likovi, naravno, drugačije situacije, ali bili smo ovdje i sada uvek i oduvek. Individue su izmišljotina, život je nepodeljen. Mi nismo ostrva nego kontinent. To jedno se mora osjetiti. I jednom kad osjetite, vremena nestaje, prostor postaje beznačajan. Odjednom ste izašli i van prostora i van vremena. Tada samo jeste, jednostavno jeste. Neko je upitao Budu, ko si ti? I Buda je odgovorio, ja ne pripadam ni jednoj klasi, ja samo jesam, ali ne pripadam ni jednoj klasi. Upravo sada možete imati iskru uvida. Ako niste mišljenje, ko ste onda? Gde je vreme? Ima li tada ikakve prošlosti ili budućnosti? Ne. Tada je baš ovaj trenutak čitava večnost. Ceo vremenski proces je u stvari samo jedno dugo, dugo sada, dok je ceo proces samo jedno veliko ovde. I zato, kad pitate zašto sam tu ili zašto ste ovde, to je samo zato što drugde ne možemo biti. Ne mogu biti nigde drugde. Ne možete biti nigde drugde, zbog toga smo zajedno. Možda vi to ne možete baš sada videti. Ta povezanost vam nije dovoljno jasna zato što vam vaše sopstveno nesvesno nije dovoljno bistro, zato što ne znate sebe u svojoj potpunosti. Jednu desetinu svoje sopstvene svesti poznajete, ostalih 9/10 je skriveno u potpunom mraku. Vi ste kao šuma koja je tek nešto malo raskrčena. Nešto malo drveća ste posekli i sada na toj čistini živite. Ali tu, kraj vas, odmah iza krčevine, počinje prašuma, džungla. Vi ne znate gdje je granica. Toliko se plašite mraka i divljih životinja iz džungle da gotovo nikada ne napuštate svoju kultivisanu čistinu. Ali ne zaboravite da je i vaša mala krčevina samo delić ogromne divljine. Vi znate samo deo sebe. Ja vas vidim kao potpunu tamu, kao prašumu. I jednom kad vidim neku individu u njenom totalitetu, u tom su opažanju i sve druge individue upletene, zbog toga što ta ogromna džungla nije isparcelisana. U tom potpunom mraku granice se gube jedna u drugoj i sve postaje jedno. Vi ste ovdje. Ako postanem previše usmeren na neku individu posebno, ja time fokusiram sebe. Ali čak i tada, čak i fokusiran, ja neprestano osjećam vaše granice kako se mešaju sa drugim granicama. Zbog izvesnih razloga, retko, ja vas uzimam kao nešto individualizovano, ali u stvarnosti ne. Kada nisam fokusiran, ja samo gledam i tad vas uopšte nema, samo prazan pogled. Tada više niste, nema vas. Vaša se ograničenja mešaju sa tuđim i to nije tako samo sa ljudskim rodom. I sa drvećem, i sa stenjem, i sa nebom, sa svačim i sa svakim se dotičete. Granice su jedna velika izmišljotina uma, dakle,
Posebnost individua također je izmišljotina. Ja sam ovdje zato što nigde drugde ne mogu biti. Život se tako desio. Vi ste tu zato što ne možete nigde drugde biti. I opet život vam se tako desio. Ali to je teško prihvatiti. Zašto? Zato što onda ničim ne možete manipulisati. Zato što je tada život nešto i iznad vas. Ako vam ja kažem da ste ovdje zato što ste vi veliki tragaoci za istinom, vi ćete se osjećati prijatno. Ako ste tu zato što ste van serijski tragalac, vaš će se ego ispuniti blaženstvom. Tada, ako možete da birate, možete ići. Tada ste birač i tada osjećate da život ne kontroliše vas, nego da vi kontrolišete njega. Ali ja ne kažem da je tako. Ja samo ponavljam da ste vi ovdje zato što se život tako zadesio. Vi niste mogli da birate. To nije vaš izbor. Ako ostanete, opet vaš izbor nije. Izbor je nemoguć i postaje moguć tek ako imate ego. Kad god ne hranite ego, kad god mu je neprijatno, kad mu je nelagodno, to se osjeća. Zato vam kažem da postoje dva puta, jedan je tovljenje ega, drugi odbacivanje ega. Ali zapamtite, prvi put je privremen, prolazan. Što ga više hranite, to on više traži i zahteva, a svemu tome kraja nema. I baš zato kažem vam, da nam se život tako dogodio, ja sam sa vama, vi ste sa mnom. Mnogo puta nam se to desilo i mnogo puta će nam se to isto desiti. Ako možete to da shvatite, mnogo toga postaće vam moguće. Bićete otvoreniji, receptivniji. Nećete se plašiti. Tada će život nežno prolaziti kroz vas. Tada će život postati lahor, a vi ćete biti prazna soba. Život dolazi i odlazi, a vi sve dopuštate. Dopuštanje je tajna, tajna svih tajni. I baš zbog toga naglašavam, insistiram, da vi niste ovdje zato što ste vi to izabrali. Ni ja nisam tu zato što sam ja to želeo. Koliko vidim, izbora nema, jer mene nema. Možda ste vi u iluziji da birate, ali to nije činjenica. Ali ja nisam tu da bih pothranjivao vaš ego, već da bih ga uništio. To je moj celokupan napor. Kako da vas uništim, zbog toga što ste beskonačni tek kad su vam srušene granice? To se može desiti baš ovog trenutka. Tu nema granica, to je samo vaše kačenje. Mnogi ljudi dolaze kod mene sa pitanjem, da li smo bili sa tobom i ranije? Ako ja kažem da, kako da ne, sve je u redu. Ako kažem ne, niste, njihov se ego osjeća odbačenim, utučenim. Zašto? Jednostavno zato što ljudi žive u izmišljenim svetovima. Sa mnom ste, to vam nije mnogo važno. Bili ste sa mnom i u prošlim životima. O, to izgleda jako značajno. Vi propuštate ovaj trenutak kada po prvi put možda zaista možete sa mnom biti, jer biti sa mnom to nije fizički fenomen. Možete sedjeti pored mene, a da uopšte ne budete sa mnom. Možete se kačiti za mene godinama, a ne biti sa mnom ni u deliću sekunde. Zašto? Zato što biti sa mnom samo znači da više niste. Ja nisam. I ako vas nema samo u jednom trenutku, desit će se susret. Dve će se praznine sresti. Zapamtite, samo se dve praznine mogu sresti. Nijedna druga mogućnost ne postoji. Kad god imate susret, to se u stvari samo dve praznine rastapaju jedna u drugoj. Ego vam je težak, suviše je substancijalan da bi se rastopio. Zato se s njim možete tući, kačiti, ali ne i sresti. Vi možete misliti da je sudar dva ega neka vrsta susreta.
Pa jeste, jeste, neka vrsta. Vi ste zajedno, ali ne do kraja. Srećete se, ali ne do kraja. Dodirujete se, ali vaš dodir ne prodire. Vaša unutrašnja praznina ostaje devičansko tlo. Za ego ona je nedodirljiva. Ali kad nema ega, kad ne osjećate baš previše to svoje ja, kad uopšte ne mislite o sebi, kad nema jastva, to je ono što Buda naziva anata, ne sopstvo. Buda je potpuno pogrešno shvaćen. U Indiji se oduvek pričalo o atmanu, vrhovnom sopstvu. Svako je u potrazi za sopstvom, kako postati jedno sa vrhovnim jastvom. A onda odjednom dolazi Buda i govori sveg glasa. Nema jastva kojeg moramo dostići, radije budite nejastvo. Njegovo učenje jednostavno nije moglo biti usvojeno. Može se slobodno reći da je bio izbačen iz zemlje. Nigdje nije bio prihvaćen. Gde god da je stigao sa svojim učenjem, dobrodošlicu nije primao jer je toliko povredio takozvane religiozne tragaoce da ga oni uopšte nisu trpeli. On je iza sebe rekao da nije. Kada ste ispražnjeni, kada samo praznina postoji, susret se dešava. Svako ko je sposoban i spreman da bude prazan, može se sresti, a to je jedini način da se postane jedno sa postojanjem. Možete to zvati ljubavlju, molitvom, meditacijom ili kako god hoćete. Sa mnom ste zato što vam se život tako dogodio. I meni se život slično dogodio, te sam zato i ja s vama. A ta mogućnost da ste sa mnom može biti iskorišćena, može ostati neiskorišćena, a može biti i promašena, izgubljena. Ako je izgubite, to vam neće biti prvi put. Mnogo ste puta bili sa mnom, ali nikada baš potpuno sa mnom. Mnogo puta ste bili sa Budom, sa Mahavirom, sa Isusom, Mojsijem, Lao Tseom, kao što ste sada sa mnom. I Buda i Lao Tse su praznine i kao takvi ne mogu biti definisani na poseban način. Kvalitet ne varira od praznine do praznine. Možda ste bili sa Lao Tseom, ali ja kažem da ste ipak bili sa mnom, jer tu i nema neke posebne razlike. Lao Tse je jedna praznina, dve praznine su potpuno iste. Ne možete im naći razliku, pa ipak vi promašujete. Promašili ste mogućnost sretanja mnogo puta i zapamtite, može vam se to opet dogoditi. Vi ste baš mudri, bistri ste, stalno nešto kalkulišete. Čak i ako promašite, vi ćete promašiti na veoma mudar način. Vi ćete sve izracionalizovati. Reći ćete da ste promašili zato što nije bilo ničeg da se dosegne, eto zašto. Ili ćete naći argumente da promašite, a da vaš promašaj ostane sakriven. Ako postanete duboko budni u odnosu na činjenicu da je mogućnost promašaja uvek prisutna, iznenada, susret postaje moguć. A ja kažem iznenada, odjednom nema razloga da se bilo šta odlaže. A veoma je značajno da se život desio baš na ovaj način. Milionima se desio na neki sasvim drugi način. Vi jeste srećni zato što ste ovde, ali ne pravite od sopstvene sreće hranu za ego, jer ako se ego time nahrani i postane snažniji, promašit ćete i to što ste prosrećili. Vi jeste srećni, ali ta sreća je samo jedna otvorena mogućnost. Vi možete rasti kroz to, ali iz svega toga možete i ispasti. A to je retko, retko iz više razloga. Prvi, veoma je teško biti privučen osobom koja je prazna. Veoma teško, zato što praznina nije neki poseban magnet. Vi ste privučeni uglavnom onom osobom koja je nešto postigla. Zašto smo privučeni osobom koja je nešto postigla?
zato što i sami imamo želje, mi također želimo postignuće. Privučeni smo političarom koji ima moć samo zato što je i sami želimo. Kogod daje, on postaje idol, heroj. Privučeni smo čovjekom koji je basnoslovno bogat samo zato što smo mi sami siromašni, zbog toga što tako strasno žudimo za bogatstvom. Kogod da su oni, postaju ideal. Zašto bi neko bio privučen čovjekom koji ništa ne posjeduje? To je sreća, zaista retka mogućnost. Ponekad se život odvija na takav način da smo ipak privučeni osobom koja ništa nema, osobom koja je prazna. Ništa s njom nećemo dobiti, naprotiv, s njom se sve gubi. To je čist hazard, dakle, vi ste hazarderi, zbog toga ste ovdje. I dok god se ne kockate potpuno, gubit ćete. Hazard ne smije biti parcijalan, deo neće biti prihvaćen. To je pravilo ove igre. Stoga ne igrajte oprezno, s rezervama. Uložite u igru sve što imate, sve je to opasno i riskantno. Zato i ja kažem da je prava retkost biti privučen Budom ili Isusom, samo je nekolicina privučena. Vi znate da je Isus imao 12 učenika. I svi su oni bili krajnje obični ljudi, ribari, stolari, pastiri, ni u kakvom smislu nisu bili neuobičajeni, jednostavno, bili su svakodnevni ljudi. Ali zašto su baš obični ljudi privučeni Isusom ili Budom? Biti uobičajen je vrlo neuobičajen kvalitet jer su oni koji nisu obični u nekom svom egotripu. Bogatstvo, moć, status, pastir, ribar i stolar, beznačajni, apsolutno obični ljudi koji nisu zainteresovani za bilo kakva dostignuća, jedino su oni bili privučeni Isusom. Biti uobičajen prava je retkost, biti apsolutno običan zaista je neobična stvar. Zen majstori neprestano ponavljaju, postani prvo običan pa tek onda kroz to neobičan. Zašto to kažu? Zato što svaki običan stvor pokušava da bude neobičan, a to je tako obična stvar. Slobodno ostanite obični. Ako ste takvi, to samo znači da ne jurite nikakva dostignuća, ne težite nekom cilju, samo živite od trenutka do trenutka plutajući, ploveći. Vaše biće je ovdje retko i zbog drugih razloga, zbog toga što se ljudski um neprestano boji smrti. On se kači za život, pohlepa za životom postoji u njemu. Čak i ako bedno živi, ipak se lepi za život, i to ne zbog života, već zbog straha od smrti. I kada je čovjek već došao do mene, on je došao zaista da umre, došao je da bi nestao. Za takvog čovjeka ja ću biti bezdan, ambis bez dna, u koji će padati i padati i padati i stići negde. Ako me samo pogledate, osjetit ćete vrtoglavicu, a ako piljite u moje oči, vidjet ćete bezdan u njima i tada će vas strah saseći i počet će padanje, padanje, padanje. Zamislite samo list koji pada u bezdan. A ambis je beskrajan i nema dna i list nema kuda da stigne. On može samo nestati, pada, pada, pada i nestaje. Duhovno putovanje počinje, ali se nikada ne završava. Dolazite k meni, padate u mene, nestajete i ne dostižete ništa. Ali baš taj nestanak je ushićenje. Ne postoji veće ushićenje od toga, ushićenje potpunog nestanka. Baš kao što rosa nestaje na jutarnjem suncu ili kao što noć nestaje pred sjajem plamena, na isti način i vi ćete nestati. Retkost je tražiti samoubistvo, jer to je samoubistvo, zaista samoubistvo. Svuda možete ubiti telo,
ali ne možete svuda ubiti sopstvo. Vi se ovdje pripremate za konačno samoubistvo, za ubijanje sopstva. Ali ne pravite od svih tih stvari objašnjenja, ona to nisu. Ja sam uvek neobjašnjiv. Ako vas sve ovo čini sve više i više misterioznim, ako vas sve ovo čini nesigurnim, što više, to bolje. Ako vaš um ulazi sve dublje u maglu u kojoj ne znate šta je šta, to je najbolji uslov.